L u svom bukvalnom značenju znači ona. Da li ste vi ikada upoznali ženu koja će da odustane od bilo čega? Zašto ja ne odustajem od mode, zašto El ne odustaje od mode, zašto vi ne odustajete od mode ili zašto svi ne odustajemo od mode? Šta god da ste zamislili, moj odgovor će biti isti. To je kao kad biste me pitali zašto ne odustajem od života. El ne odustaje zato što to nije ni opcija. Ne odustajemo zato što imamo još mnogo toga da kažemo. El ne odustaje zato što je El u suštini magazin za žene i o ženama i o njihovoj borbi i životu u svakom smislu, a žena nikad ne odustaje. Vremena jesu teška, ali mi apsolutno verujemo da će modna industrija nastaviti i tu smo da koračamo zajedno sa novim modnim trendovima. Hajde da i mi danas budemo neki heroji i zaista da pokažemo i uradimo nešto što možemo i što je korisno za današnje vreme i za današnje okruženje. Ta energija koju mi imamo zajedno i ne osjećam se svaki dan kao da sam na poslu. To je sjajno kada radiš posao koji voliš i nešto što te je od uvek privlačilo. Uvek se setim tog osjećaja i zbog čega ja to radim, šta je to što u stvari mene ovde, šta kažem, loži. I to su trenuci kada shvatiš i hoću dam još više i kad misliš da je kraj, želiš još da daš. Nikad ne odustaješ.